Janjatovića, koji je menadžer komunikacije Norveška za vas programa, da nam se ukratko predstavi i da nam predstavi sam program Norveška za vas. Izvolite, Petre, i hvala vam što ste nam se priključili. Hvala i vama, Ivana. Dobar dan svima. Želeo bih da vam se zahvalim u ime projekta Norveška za vas Srbija na interesovanju da učestvujete u ovoj aktivnosti koju sprovodi Smart Collective sa udruženjima Proaktiv i Putevima preduzetništva. Projekat Norveška za vas Srbija finansira Kraljevina Norveška sa 8,7 miliona evra i projekat ima za cilj da doprinese ravnomernom društveno-ekonomskom razvoju u Srbiji, tako što će povećati mogućnosti zapošljavanja posebno ranjivih i marginalizovanih grupa, podržati socijalnu koheziju i unaprediti lokalnu infrastrukturu. Projekat Norveška za vas doprinosi jačanju kapaciteta Vlade Republike Srbije u oblasti informacione bezbednosti, kao i zdravstvenog sistema za hitan odgovor na pandemiju COVID-19. Kroz projekat tokom prošle godine sproveli smo javni poziv na osnovu kojeg su odabrane 7 različitih projekata organizacija, za koje je Kraljevina Norveška opredelila više od pola miliona evra, tako da se institucijama lokalnih samouprava i entitetima za podršku poslovanju da mogućnost da sprovedu projekte u cilju poboljšanja poslovnog okruženja kroz jačanje održivosti i kompetitivnosti lokalnog poslovanja i tako doprinesu zapošljavanju mladih. Povećanje kompetitivnosti malih preduzeća je od izuzetnog značaja za lokalni razvoj u Srbiji i naročito za manje razvijena područja koje obuhvata ovaj projekat. Tako će ovaj projekat doprineti unapređenju i razvoju poslovanja preduzeća, otvaranju novih radnih mjesta i osnaživanju malih dobavljača. Na kraju bih želeo svima vama mnogo uspeha u predstojećem poslu i siguran sam da ćemo na kraju imati dobre rezultate. Hvala vam mnogo svima. Hvala, Petre. Ja bih još jednom zamolila sve učesnike koji nisu ugasili mikrofon da ugase mikrofon zato što se čuju neke zvukovi u pozadini. Kada budete imali neke pitanja, možete da napišete pitanja u chatu ili da se javite za reč, ili ako ne reagujemo ni na jedno ni na drugo, onda nas slobodno i prekinite, ali bit će, prostora za pitanja i na kraju. Ja ću se ponovo vratiti na prezentaciju. Evo ovako, u prezentaciju ćemo također poslati svim učesnicima i nakon programa, tako da će i nakon ove sesije, tako da ćete imati sve informacije, uključujući i više informacije o programu Norveška za vas i u ovoj prezentaciji. Partneri na programu su Smart Collective, Proaktiv i Putevima preduzetništva. Regionalno smo se malo rasporedili, Smart Collective iz Beograda, Proaktiv iz Niša i Putevima preduzetništva organizacija iz Novog Sada. Ukratko samo jako o nama. Smart Collective je organizacija iz Beograda koja posluje od 2003. godine i negde najviše se bavimo zapravo povezivanjem kompanija, organizacija civilnog društva, ali i mikro i malih preduzeća da zajedno sarađuju ka donošenju nekih, ka unapređenju zajednica u kojima posluju. Dva naša ključna programa su razvoj CSR-a, gde radimo sa malim, srednjim, velikim preduzećima na razvoju društveno odgovornog poslovanja. Pokretači smo i koordinatori mreže Forum za odgovorno poslovanje koje u ovom trenutku okuplja oko 33 velike društveno odgovorne kompanije, ali od pre 2 godine mrežu proširujemo i sa malim i srednjim preduzećima u Srbiji u cilju stvaranja jedne poslovne zajednice koja zaista ima strateške programe ulaganja u zajednice u kojima rade. S druge strane, drugi naš ključni program jeste program socijalnih inovacija, gde podržavamo, manje inicijative, mikro i male inicijative, da li organizacija civilnog društva, socijalne preduzeće ili mikro i mali preduzeća sa jakim društvenim uticajem. Pokretači smo nekih od takvih preduzeća kao što su Lice ulice i Dobra torba. Jedni smo od osnivača i koordinatori mreže socijalne ekonomije Srbije, ali osim toga zadnjih 10 godina sproveli smo veliki broj programa i sprovodimo
programe u okviru kojih smo podržali preko 7.000 ovakvih inicijativa i neki od tih, da kažemo, najprepoznatljivijih programa jesu Fond za razvoj održive ekonomije, u okviru kojeg svake godine podržavamo oko 20 start-upova i 10 nekih zrelijih preduzeća koje su spremne za dalji rast i razvoj i imamo različite, da kažemo, pakete podrške za oba nivoa preduzeća. Negde u martu mesecu ćemo otvoriti preko 2 godine kroz ovaj program, zatim Akademija poslovnih veština, gde zapravo povezujemo ljude iz velikih društveno odgovornih kompanija koji pro bono daju svoje vreme i znanje kao mentori i predavači kroz ovaj program, i Forum socijalnih inovacija, koja je naša regionalna godišnja konferencija koju organizujemo svake godine u Beogradu negde u periodu maj-jun mesec, koji je zapravo mesto gde se trudimo da povežemo sve ove aktere na jednom mestu, da predstavimo i preduzeća poslovnoj zajednici, da upoznamo i poslovnu zajednicu sa ovakvim mikro i manjim inicijativama koje su angažovane i zapošljavaju i rešavaju neke druge probleme u zajednici u kojoj rade, ali tu dovodimo i investitore, donatore i predstavnike, da kažemo, tih finansijskih institucija, i jeste neko mesto gde se svi povezuju i na nivou regiona. To je ukratko nama. Ja bih sada zamolila, ako se ne varam, uključio se i Neven Marinović, koji je direktor Smart kolektiva, ako želi pre nego što se Proaktiv uključi, možda da poželi samo dobrodošlicu svim učesnicima takođe ispred Smart kolektiva. Nevene? Pa da, Ivana, hvala, već si rekla u suštini sve u vezi sa našim radom, a ja se nadam samo da ćemo kroz ovaj program upoznati i neka nova preduzeća, imati priliku da sarađujemo i da će to biti na neku obostranu korist. I takođe bih se zahvalio i našim partnerima, pre svega ovim povodom Proaktivu, tako da eto, ovo je samo prvi u nizu, ajde da kažem, aktivnosti, a nadamo se da ćemo uskoro i odabrati preduzeća s kojima ćemo se malo intenzivnije družiti u narednom periodu. Eto, samo toliko kratko mene. Hvala mnogo. Hvala. Nenade, zamolila bih Nenada, koji je direktor Proaktiv udruženja iz Niša, da nam se ukratko predstavi i takođe obrati učesnicima. Nenade? Hvala puno, Ivana, hvala vama, svim učesnicima, jako sam zadovoljan odazivom. I o Proaktivu ljudi koji su trenutno danas ovde dosta znaju, ja neću vreme trošiti na Proaktiv jer mi smo već 10 godina neka svojevrsna resurs centar za ovaj deo Srbije. Ja bih želeo samo da pohvalim ovaj program Norveška za vas, želim da pohvalim aktivnosti koje su van Beograda, želim da pohvalim program koji je koncipiran na opštine koje su iz 3. i 4. kategorije razvijenosti i tu trebamo da radimo. To znaju, vidim ovde mnogo poznatih lica iz Babušnice, Lebana, Leskovca, puno ozbiljnih udruženja, puno ozbiljnih malih i mikropreduzeća, tako da ta podrška njima mnogo više znači, mislim 5-struko ili 10-struko više nego nekom preduzeću iz Beograda. Verujte da je to tako. Ja ovom prilikom bi samo ohrabrio ljude da pitaju, da lepo popune formulare i za sve što im treba. Ja sam siguran da je Smart otvoren za dodatna pojašnjenja i da te prijave budu kvalitetne. Proaktiv je uvek tu za šta god da vam treba što se tiče juga Srbije. Još jedno bih pohvalio program Norveška za vas, jer mislim da ovo ovim opštinama je neophodno. Hvala mnogo, Nenade. Radujemo se mi i ovoj saradnji i partnerstvu sa vama. Mi već dugi niz godina, da kažem, se znamo i razmenjujemo različite informacije i radili smo zajedno na nekoliko projekata, ali ovo je neka isto, da kažemo, prva strateško partnerstvo ovog tipa da zajedno sprovodimo jedan program i nama je jako drago da smo, da kažemo, ovaj put i ograničeni, da ne možemo da radimo samo u Beogradu, nego da radimo, da kažem, baš u opštinama u kojima je ta potreba najveća, zato što baš u nerazvijenim opštinama mikro i mala preduzeća sigurno predstavljaju neki stub stabilnosti i razvoja i zapošljavanja i baš zbog toga je jako bitno da se ovako preduzeće u takvim opštinama podrže. Tako da se radujemo baš saradnji i pozivam i sve naravno da i vama postavljaju pitanja, ali tu smo i mi naravno za svaku podršku oko i prijave i ukoliko imate neke pitanja postavite ih
tokom programa, ali kada krenete da popunjavate formular, ukoliko budete imali nekih nedoumica, tu smo naravno da vam pomognemo i do 31. smo na raspolaganju za sva pitanja. Drugi partner jeste organizacija Putevima preduzetništva iz Novog Sada. Marija, nažalost, nije bilo mogućnosti desiti da kažemo da će biti sa nama i da će moći da predstavi rad ove organizacije. Oni su započeli negdje pre 5 godina sa svojim aktivnostima i jedna od prvih inicijativa koju su pokrenuli jeste bio trg preduzetništva, gde su zapravo okupili na prvom trgu već negde oko 200 malih i mikropreduzeća sa ciljem da promovišu male preduzetnike i ponudim prostor za prodaju i za promociju. Taj da kažemo, događaj je prerastao u Novosadski noćni bazar koji se sad već organizuje i do 2 puta godišnje. Prošla godina je naravno bila izazovna kao i za svaki vid događaja, ali mislim da su čak i uspeli prošle godine tokom leta da organizuju jedan ovakav bazar. U svakom slučaju godišnje oko 1000 malih proizvođača, dakle ima mogućnost da se kroz ovaj Novosadski noćni bazar i kroz druge neke manifestacije koje oni organizuju predstavi poslovnoj zajednici, ali i građanima, dakle i dobije neki prostor za promociju i prodaju. Osim toga, Putevima preduzetništva organizuje i različite biznis konferencije, forume i prilike za edukacije za male proizvođače, ali i kreativce i umetnike i tako dalje. Tako da oni su nam, da kažemo, negde ključni za promociju i podršku preduzeća koje su iz Vojvodine. Kada je reč o samom programu podrške, proći ćemo kratko kroz njega, svakako pozivam vas da postavljate pitanja. Ono što je negde naš cilj jeste da odaberemo do 10 preduzeća koja su u ovih nekih 10 targetiranih opština. Kada budemo kod kriterijuma, proći ćemo i kroz te opštine. Cilj je da odaberemo 10 preduzeća koja već, da kažemo, postoje neko vreme, koja imaju veće rezultate, da bismo sa njima radili na tome kako da dalje unaprede svoje poslovanje, prodaju i razvoj, kako bi se stvorili uslovi za otvaranje novih radnih mesta za mlade i za druge ranjive grupe koje zapošljavaju u svojoj zajednici. Samo da vidim. Stigla je poruka samo u chatu, pa gledam. Svi učesnici će dobiti, koji su se registrovali za učešće, prezentaciju nakon sesije i takođe ćemo vam poslati link na kojim će biti okačen snimak na YouTube kanalu Smart Kolektiva, pretpostavljam i Proaktiva, dogovorit ćemo se još. Ono što negde ste možda videli da je jedan od uslova koji će, da kažemo, prednost će imati preduzeća koja već imaju saradnju i sa drugim mikropreduzećima u svom lancu nabavke, zato što nam je cilj prosto ne samo da osnažimo ovih 10 preduzeća, nego da preko njih osnažimo i druga mikropreduzeća na lokalu sa kojima sarađuju, koje su neka poljoprivredna gazdinstva ili drugi tip mikropreduzeća sa lokala, koji su takođe, znači, neki njihovi partneri i dobavljači u radu. Osim toga, dakle, naravno, kroz program ćemo imati ne samo ta neka 3 regionalna događaja koje će biti prodajni sajmovi i prilike za neku promociju i povezivanje sa poslovnom zajednicom i sa građanima, nego ćemo osim toga i kroz neke druge kanale promovisati ta preduzeća, zato što želimo da im damo vidljivost i želimo da ih promovišemo kao neke dobre primere za zapošljavanje mladih i drugih ranjivih grupa i generalno značaj mikro i malih preduzeća u ovakvim nerazvijenim opštinama za razvoj tih zajednica. Šta će tačno obuhvatati ta podrška? Stručna podrška, bespovratna sredstva, ti promotivni događaji i umrežavanje. Kada govorimo o stručnoj podršci, ono negde što Smart Kolektiv u svom radu najviše zagovara jeste taj individualni pristup i negde podrška koja je skrojena po meri svakog preduzeća. Kako to radimo? Preduzeće koje odaberemo za učešće u programu će zapravo tokom prvih 2 meseca imati individualne sastanke 1 na 1 sa ekspertima i konsultantima iz našeg tima, gde će se zapravo uraditi jedna individualna analiza poslovanja i dosadašnjih rezultata klijenata, prodaje, operacije, ljudi, finansije i na osnovu toga će se definisati neke preporuke od strane našeg tima gde postoji prostor za neko unapređenje. Osim toga, pričat ćemo takođe sa vama koje su to vaše potrebe koje vi prepoznajete, koje možda mi prepoznajemo vezano za znanje, opremu, softvere, standarde koji mogu da pomognu u daljem razvoju, ali opet
i vaših dobavljača, odnosno tih da li malih poljoprivrednih gazdinstava sa kojima sarađujete ili drugi dobavljači i mikropreduzeća na lokalu sa kojima radite, kako bismo dakle pružili neku sveobuhvatnu podršku ne samo vama nego i vašim dobavljačima. Na osnovu toga ćemo zajedno definisati te neke razvojne planove koji se odnose kako i na to koje su neke možda potrebe za unapređenje znanja i neku konsultantsku podršku koju možete da dobijete, ali i za tu vrstu finansijskih investicija gde bi one bile najpotrebnije i u koji vid opreme, kako bi na osnovu toga zapravo, da kažemo, vi konkurisali za ova grant sredstva koje su deo ovog paketa podrške. Tek nakon toga zapravo ide ovaj neki paket radionica koje su namenjene za svih 10 preduzeća, bez obzira na to da li ćete dobiti grant ili ne. Te radionice će biti osmišljene opet na osnovu toga kada uradimo sa svima te individualne planove i potrebe, definisat ćemo koje su to radionice koje mogu biti različite u Nišu i u Novom Sadu. Znači odmah da napomenem da će se radionice realizovati u Nišu i Novom Sadu kako bi opet bile tu kod vas na lokalu i bile pristupačnije za vas. Ali radionice će biti opet skrojene za potrebe preduzeća, vaših dobavljača i uz to će biti dodatno moguća konsultantska podrška 1 na 1 za preduzeća. Samo da vidim, imamo u chatu. Snežana je napisala poruku za Bojana, zapravo da mu je naopako kamera, pa eto, hvala Snežana, može Bojan da vidi šta je problem sa kamerom. Ta metodologija rade, dakle, na prvom mestu individualni sastanci i analiza, zatim te radionice sa drugim preduzećima, ali i individualne konsultacije na kraju. Ono što pretpostavljam da vas najviše zanima jeste finansijska podrška, dakle reč je o $6.000 neto. Kada kažemo neto, to je da se kroz grant ne pokrivaju troškovi PDV-a, odnosno preduzeće samo snosi troškove PDV-a. Ukupan fond je oko $30.000. Šta to znači? Ukoliko se, na primjer, desi da preduzeća potražuju manje sredstava od $6.000, odnosno da, na primjer, dođemo u situaciju da 5 preduzeća je tražilo manji ukupan iznos od $30.000, otvorit ćemo mogućnost da 6. preduzeće, 7. koje se, da kažemo, rangira na toj nekoj listi na kraju, konkuriše za preostala sredstva do $30.000. Znači u ovom nekom trenutku je ideja da dodelimo 5 grantova po $6.000, ali ukoliko se desi da neko od preduzeća potražuje manja sredstva za nabavku, onda ćemo možda otvoriti mogućnosti za 6. preduzeće da se prijavi kako bi se ukupan fond potrošio. Dakle, mogućnost apliciranja za grant sredstva imaju 10 ovih odabranih preduzeća koje prođu ovaj proces individualni analiza potreba i konsultacija. Negde, znači, nakon tog procesa individualnog rada oni konkurišu za grant sa tim nekim razvojnim planom, predlogom nabavke i nekom vrstom obrazloženja kako takva nabavka utiče na dalji razvoj firme, poslovanja i zapošljavanje. Vrlo otvoreno, dakle, kao što ste čuli na početku od predstavnika programa Norveška za vas, ali od nas ovo jeste program koji je osmišljen i podrška se pruža kako bi se podstaklo zapošljavanje mladih i drugih ranjivih kategorija, tako da prosto želimo da vidimo kako bi svaka nabavka imala uticaj koliko otvara mogućnost za zapošljavanje, ne naravno u roku od 2 meseca, nego sa nekim racionalnim i dugoročnim planovima. Namena sredstava može biti isključivo za nabavku nove opreme, to je važna informacija, dakle nije moguća nabavka polovne opreme, moguće je nabavka i gotovih softverskih rešenja. Ovo je onako unapred, da kažemo, predzadato. Stigla su nam već neka pitanja putem e-maila da li postoji mogućnost da se konkuriše i za neku drugu vrstu
podrške, sirovini, materijali nije moguće, neka eventualno konsultantska podrška ukoliko nije predviđena ovim programom i ukoliko ima neki veoma konkretan output, možda ćemo moći da razgovaramo o tome, ali opet mora biti jasno, kvantifikovano kako takva vrsta podrške može da doprinese daljem razvoju preduzeća i zapošljavanju. Tako da to je nešto što u ovom zahteva baš pojedinačne konsultacije i rad, tako da u ovom trenutku negde fokus je na namenu sredstava za ova dva tipa nabavke. Principi, kada kažemo principi, mislimo šta će se gledati prilikom nabavke isto, znači kao što se rekla, te nabavke moraju jasno da doprinose rastu i razvoju preduzeća, mora postojati mogućnost provođenja tendera za nabavku i obezbeđivanja 3 ponude od dobavljača kako bi se, da kažemo, utvrdilo da je to neka konkurentna cena na tržištu po principima tog, da kažemo, korektnog finansijskog upravljanja. Svaka nabavka mora, znači, da se odobri pre kupovine od strane nas i programa Norveška za vas i prosto moraju da budu posle prepoznatljivi i proverljivi troškovi u finansijskoj dokumentaciji, odnosno da se celokupna finansijska dokumentacija priloži. Da li postoji mogućnost kofinansiranja? To je već takođe smo dobili kao neku vrstu pitanja. Ukoliko je oprema koju želite da nabavite skuplja od $6.000, postoji mogućnost, znači, da vi to kofinansirate iz sopstvenih izvora ili iz izvora drugih donatora. Ono što su, da kažemo, negde ključno ograničenje sa naše strane koje su bitne za vas jeste da projekat mora da bude, da kažemo, 51% učešća da ima u finansiranju, znači vi maksimalno do 49% možete da finansirate. I opet potrebno je da to bude u okviru ovog projekta, ne da se kofinansiranje, da kažemo, obezbedi za 3-4 meseca ili tako nešto, odnosno da se izađe iz okvira ovog projekta, tako da je poželjno da se do kraja jula meseca, recimo, obavi celokupna nabavka i da se obezbede sredstva i za kofinansiranje. Kada je reč o promociji i umrežavanju, to sam isto već malo spomenula. Ono što je planirano jeste da se negde u maju i junu mesecu organizuju 3 regionalna promotivna događaja i prodajne sajma u Beogradu, Novom Sadu i Nišu. Svih 10 preduzeća će biti pozvano da učestvuje na sva 3, da kažemo, događaja, plus takođe vidjet ćemo u zavisnosti od formata, u zavisnosti od COVID-a, naravno, to je neka realnost o kojoj ne možemo da pobegnemo ni u ovoj godini kao ni u 2020. godini. Naša ideja je da se uključi i veći broj preduzeća, možda i dobavljači sa kojima sarađuju ova preduzeća, možda i još neka druga preduzeća koja mogu biti potencijalni partneri. Svakako je ideja da to bude neki događaj koji će okupiti i predstavnike drugih preduzeća, kompanija, kako bi se stvorila opet mogućnost za promociju i umrežavanje sa predstavnicima poslovnog sektora, ali i da bude, da kažemo, negde namenjen i javnosti kako bi se preduzeća promovisala ka građanima. Predstavili smo vas i znate već jako dobro i Proaktiv šta radi, koliko programa ima. Ukoliko niste do sada imali prilike se upoznati sa Smart kolektivom, negde jeste ideja i da druge kompanije, preduzeća sa kojima mi sarađujemo takođe se upoznaju sa ovim preduzećima i da zaista radimo na tom povezivanju i umrežavanju i građanju partnerstava između privatnog sektora ovde kod nas u zemlji. To su te neke stručne podrške koje smo, da kažemo, i finansijske koje smo predvideli kroz program. Otprilike neke ključne aktivnosti i vremenski okvir programa bi trebalo, znači, ovako da se odvijaju po mesecima, da biste imali i vi neki pregled kako će teći program. Dakle, konkurs je otvoren do 31. januara. Naš cilj je da u roku od 10 dana radnih, najkasnije do 22. februara, objavimo rezultate i informišemo sva preduzeća o tome koji 10 preduzeća je odabrano za učešće u programu. Nakon toga, znači tokom februara i marta meseca, imat ćemo te individualne sastanke na kojima će se raditi analiza poslovanja, potreba preduzeća i dobavljača sa kojima sarađuju.
U aprilu mesecu ćemo izaći sa tim nekim razvojnim planovima preduzeća i potreba za opremom definisano, nakon čega preduzeća apliciraju za ove grantove i nadamo se dakle da ćemo negde najkasnije do kraja meseca doći do potpisivanja ugovora sa preduzećima kako bi se tokom juna meseca izvršile uplate i kako bi preduzeća tokom juna i jula meseca mogli da obave ove nabavke. Eto ti tu tegle, pogledaj, nešto gledam bitno. Neko, ja se izvinjavam, samo ako možete mikrofon da ugasite, pošto smo vas čuli u programu. Molba još jednom za sve, samo mikrofoni da se ugase, hvala. Dakle, konkurisanje za opremu smo rekli april, maj, sa negde našim ciljem da maj, jun najkasnije sva preduzeća koja budu odabrana dobiju grantove kako bi tokom juna meseca mogli da urade nabavke, najkasnije tokom jula meseca da se završi sa nabavkama. Tokom tog perioda od aprila meseca kreću i overe u Novom Sadu za preduzeća i njihove dobavljače. Maj, jun, rekli smo, ovi regionalni promotivni događaji i grantovi, dakle jun, jul, da do kraja jula dobijemo izveštaje za sve nabavke i da se izvrše nabavke. To će biti neki rok za sve da imate tu informaciju. Pre nego što pređem na kriterijume, da li možda neko ima pitanja vezano za program podrške? Ukoliko imate, možete slobodno da se javite. Samo da odmutirate mikrofon. Ako ne, možete i na kraju da pitate. Nema pitanja? Ok, idemo dalje. Ja i dalje čujem nečiji mikrofon samo, izvinjavam se, tako da ću sada ja mutirati svima mikrofone. Pa kada budete htjeli da se javite za reč, prosto samo odmutirajte svoj mikrofon. O kriterijumima. Dakle, kada je reč o kriterijumima, ključni, da kažemo, neki kriterijum jeste da krenemo od lokacija, znači opštine iz kojih mogu da konkurišu preduzeća koje su zainteresovane za učešće u programu. Kao što ste čuli na početku, Norveška za vas je negde predodredila samim ovim konkursom opštine koje su 3. i 4. kategorije, odnosno najnerazvijenije opštine u Srbiji kao moguće opštine iz kojih se podržavaju preduzeća. Mi smo zajedno sa partnerima programa odabrali opštine, dakle prosto gde mi možemo da pružimo podršku i gde smo prepoznali da postoje preduzeća za koja znamo da posluju i tako dalje i prosto morali smo i mi da odaberemo neki 10 opština za koje ćemo se vezati. Tako da smo mi odabrali ovih 10 opština za opštine u kojima želimo da sprovodimo program. Pravna forma, dakle mogu da se jave društvo sa ograničenom odgovornošću, preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, preduzetnici mogu, ali preduzetnici koji vode poslovne knjige, zadruge. Ovde smo dobili par pitanja, dakle zadruge mogu da apliciraju, stavili smo ovo kao socijalne zadruge da bismo prepoznali i ovu formu kao formu koja može da se prijavi. Takođe mogu i udruženja građana sa registrovanom privrednom delatnošću, ali u smjernicama ćete vidjeti detaljniju napomenu da udruženja građana mogu da apliciraju samo ukoliko im minimum 50% prihoda dolazi od prodaje, odnosno maksimum 50% ide iz donacije. Dakle, želimo da vidimo udruženja građana koje imaju u većoj meri razvijene privredne delatnosti i licencirani pružaoci socijalnih usluga. Poslovni kriterijumi, preduzeće koje posluju minimum 2 godine. Zašto? Prosto ovo je program koji, da kažemo, postiče zapošljavanje. Tokom prve 2 godine mali broj preduzeća, da kažemo, otvara mnogo radnih mesta i prosto je fokus više na razvoj preduzeća, testiranje proizvoda i usluga na tržištu. Zbog toga tražimo preduzeća koje posluju 2 godine kako bismo mogli takođe i da vidimo neke rezultate finansijskog poslovanja kroz vaše bilanse koje dostavljate kao deo dokumentacije. Mikro i mala preduzeća, to smo već objasnili, prosto najveći procenat preduzeća
preduzeća koje postoje u Srbiji dolaze iz ove kategorije, prosto želimo njih da prepoznamo i podržimo. Tražimo preduzeća koje su u većinskom privatnom vlasništvu, dakle preko 60%, da su 100% u domaćem vlasništvu, kao što sam već rekla, da imaju već testiran proizvod, uslugu na tržištu, da imaju, znači, već da ostvaruju prihode, da se već prodaje njihov proizvod na tržištu, da imaju sve potrebne standarde i sertifikate za delatnost i već sam rekla ovu napomenu, ukoliko je reč o udruženju građana, prosto želimo da vidimo da je to, da kažemo, održivo udruženje koje je već na tržištu i da je što manje zavisno od donacije i grantova. Ono što je, da kažemo, razlog za ovaj paket podrške i za bespovratne grantove jeste da želimo da podržimo preduzeća koja razvijaju lokalnu zajednicu, koje rade, dakle, u nerazvijenim sredinama, ali i odgovorno i posvećeno rade u tim zajednicama na razvoju i na pružanju podrške najugroženijim grupama. Koji će tu biti neki kriterijumi i šta ćemo tu gledati. Dakle, gledat ćemo koji uticaj imaju na zapošljavanje mladih i drugih ranjivih kategorija. Tu smo u principu otvoreni, da kažemo, za sve ranjive kategorije. Ovde smo naveli neke kako biste prosto imali sve na jednom mestu: socijalno ugrožene, mlade do 35 godina, žene preko 45 godina, žrtve porodičnog nasilja, samohrani roditelji, osobe sa invaliditetom, osobe sa mentalnim smetnjama, Romi, osobe iz ugroženih ruralnih područja, bivši zatvorenici, bivši zavisnici. Dakle, vrlo je široko postavljeno, čak i ostavljeno, dakle, prostora i za druge ranjive grupe. Želimo da vidimo, i to ćete videti kada budete popunjavali formular, prosto koji procenat zaposlenih dolazi iz ovih kategorija, kako i u budućnosti, kako planirate i na koji način da eventualno dodatno zapošljavate osobe iz ovih ranjivih grupa. Uključivanje i podrška malih lokalnih proizvođača, kao što sam već rekla, dakle, prednost u programu će imati i preduzeća koja na neki način uključuju u svoje poslovanje, u svoj lanac nabavke, druge male i mikro lokalne proizvođače, poljoprivredna gazdinstva, kako bismo opet došli do što većeg broja ljudi, podržali što veći broj ovakvih malih inicijativa sa lokala. I treće, dakle, šta će se dodatno vrednovati ukoliko preduzeće, dakle, osim zapošljavanja i ovih saradnje sa malim lokalnim proizvođačima, pruža i neke socijalne usluge ranjivim kategorijama stanovništva, da li edukaciju, zdravstvene usluge, kulturne usluge, pomoć starijim osobama i tako dalje. Znači, ovo su sve neki kriterijumi koji će, da kažemo, više se dodatno vrednovati i dati vam veće šanse da uđete u ovih 10 preduzeća. Koja preduzeća ne mogu da učestvuju? Vidjet ćete, postoji pitanje u samom formularu da li trenutno učestvujete u još nekom sličnom programu. Molimo vas da tu budete iskreni i da nam odgovorite ukoliko je preduzeće korisnik trenutno nekog sličnog programa podrške gde dobijate bespovratna sredstva ili mentorsku podršku, prosto kako bismo videli da se ne preklapaju potpuno aktivnosti, najpre zbog nekog, da kažemo, vaše posvećenosti programu. I mi Proaktiv smo i putovima preduzetništva sprovodimo, da kažemo, različite programe i znamo da preduzeća, pogotovo mikro i mala preduzeća koji imaju, da kažemo, jako mali broj ljudi u menadžmentu, koliko učestvuju paralelno u više programa, prosto ne mogu da se posvete jednako svim programima. To je, da kažemo, jedan razlog. Drugi razlog je da se izbegne to duplo finansiranje, da neka preduzeća imaju 2-3 programa u isto vreme, a neka preduzeća prosto nemaju nikakvu podršku. Tako da, opet, ovo nije nešto što će vas skroz eliminisati. Navedite koji program učestvujete, šta konkretno dobijate kroz taj program. Postoji mogućnost da vas uključimo i naš program ako se zaista aktivnosti ne preklapaju u potpunosti. Tako da, zato je bitno koliko je sličan program i koji tip podrške dobijate u tome. Tako da, eto, prosto budite iskreni i otvoreni i recite nam, pa ćemo takva preduzeća razmotriti i videti, opet sa ciljem da preduzeća dobiju druge tipove podrške.
Ukoliko je preduzeće pred bankrotom, stečajnim postupkom, likvidacijom, ukoliko nisu ispunjene obaveze u vezi sa plaćanjem doprinosa socijalnog osiguranja i ukoliko im u roku od 2 godine pre podnošenja prijave nije uručena neka mera zabrane obavljanja delatnosti, takođe preduzeća koja su u stranom vlasništvu ili većinskom javnom vlasništvu i preduzeća koja su srednja ili velika po svojoj kategorizaciji. Kada je reč o bespovratnim sredstvima koje će se dodeljivati, znači ovih 10 preduzeća koje uđu u program, opet ovde znači postoji ova jedna ograničavajuća okolnost ukoliko je preduzeće u zadnjih 24 meseca dobilo kroz program Norveška za vas grant, neće biti u mogućnosti da dobije grant i u okviru ovog programa. Opet s druge strane, takva preduzeća mogu da dobiju mentorsku podršku i mogu da uđu u ovih, da kažemo, prvih 10 preduzeća koje ćemo odabrati, samo što onda neće moći da dobiju i grant ukoliko su u zadnjih 24 meseca dobila grant kroz ovaj program baš Norveška za vas. Imamo situaciju, dakle, Norveška za vas je sad u ovom periodu zadnjih 3-4 meseca imala nekoliko konkursa. Za neke od tih konkursa postoje grantovi, za neki ne postoje, nego je samo mentorska podrška, tako da opet ti koji nisu dobili grant nego koristi samo neku mentorsku podršku isto možda mogu da se prijave kod nas pa da vidimo da li postoji mogućnost da uđu u naš program i da tu dobiju grant i obrnuto da ukoliko su dobili već grant sada traže samo mentorsku podršku, znači to su opcije koje možemo da razmotrimo i to neće biti eliminacioni kriterijum. Ukoliko se u toku trajanja programa ispostavi da su pravili neke prekršaje ugovora i da nisu ispunili obaveze vezane za proceduru, preduzeće će dobiti te procedure. U principu procedure su vezane za pozitivne prakse, vezane za tenderske procedure nabavke, dakle obezbeđivanje 3 ponude od pravnih lica koje su proverljive i tako dalje u skladu sa tim, da kažemo, pravilima finansijskog upravljanja. Ukoliko se ustanovi da su krivi za netačno tumačenje ili davanje krivih informacija tokom učestvovanja u programu i ukoliko su pokušavali da dođu do poverljivih informacija i vrše pritisak na komisiju, dakle kontaktirali komisiju i vršili pritisak da dobiju sredstva. Takođe, u ovom sada prvom periodu selekcije, dakle šta može eventualno da bude problem i zbog čega vaša prijava može biti eliminisana, ukoliko formular nije ispravno popunjen i dostavljen, svako ko popuni formular dobit će automatsku poruku da je formular popunjen i da smo ga dobili. Ukoliko mislite da niste dobro popunili formular, možete da popunite formular za vaše preduzeće ponovo, samo vas molimo da nas obavestite da niste zadovoljni kako ste popunili formular prethodni i da zato ga ponavljate, baš zbog ovog drugog uslova da preduzeća koja su podnela više od jedne prijave za učešće u programu, ukoliko imate više pravnih lica ili prosto pošaljete više prijava, može da to, mislim, nemate veće šanse za učešće u programu. Ponavljam, ako smatrate da ste napravili neku veću grešku u popunjavanju prijave, pošaljite nam i neki e-mail da nas obavestite da ćete ponovo poslati popunjenu prijavu. Preduzeća za koje se utvrdi da su dale netačne informacije, takođe preduzeća koje potpadaju pod kategoriju tačke 1.5, to su u suštini ova preduzeća, znači preduzeća koje ne mogu da učestvuju, preduzeća koje su pokušala da utiču na komisiju i na odabir projekata tokom trajanja konkursa. Kada je reč o selekciji, to je poslednja još informacija sa moje strane i onda prema dogovoru otvaramo prostor za pitanja. Prilikom popunjavanja formulara treba da nam date ukratko informacije o vašim proizvodima, uslugama, poziciju na tržištu, prodaji, dakle ocenjivaće se ta uspešnost poslovanja i održivost preduzeća, to je vaši rezultati do sada, kada je reč o tom, da kažem, poslovnom delu, kada je reč o ovom doprinosu razvoja lokalne zajednice,
zajednice, ocenjivaće se koliki imate doprinos na lokalu za zapošljavanje lokalnog stanovništva, koji broj zaposlenih imate iz ovih ranjivih kategorija, koji broj malih proizvođača i poljoprivrednih gazdinstava imate u lancu nabavke i kakve uslove saradnje imate sa njima. Dakle, želimo da podržimo preduzeća koje fair tretiraju te svoje male proizvođače i saradnike u lancu nabavke. Opet ponavljam, konkurs je otvoren samo za mikro i mala preduzeća iz nerazvijenih iz nerazvijenih područja kako bi prosto mogli da imati ove neke uporedive cifre vezano za broj zaposlenih i broj zaposlenih iz ranjivih kategorija. Organizacioni kapaciteti preduzeća da prosto imate kapacitet da se dalje razvijate i da učestvujete u ovakvom jednom programu i taj neki kao generalno potencijal za dalji razvoj, da uz dodatnu podršku napredite vaše poslovanje i uvećate taj pozitivan uticaj u vašoj zajednici na zapošljavanje i bolje uslove ili povećanje broja tih malih proizvođača u lancu nabavke. Finalno, dakle, kako se aplicira za program, imamo taj online formular koji se popunjava online. Kao deo formulara treba da okačite ovu obaveznu dokumentaciju, rešenje o registraciji za APR-a, finansijski izveštaj za 2019. i finansijski izveštaj za 2018. Već smo dobili tu jedno pitanje, pošto možete da okačite po kategoriji 1 dokument samo. Naš savjet je da zipujete sva dokumenta koja spadaju u finansijski izveštaj za 2019. i da ih okačite kao zip file. Ukoliko budete imali problema da okačite ovu obaveznu dokumentaciju, možete nam je i poslati putem ovog maila office@smartcollective.org, a da podnesete samo popunite samu formu preko ovog linka. Molba je da probate svi naravno da okačite dokumentaciju u okviru samog linka, ali eto, ukoliko bude postojao neki problem, molim vas da nam javite kako bismo i proverili da li je ta dokumentacija stigla kako treba i tako dalje, kako ne biste se samo eliminisali ukoliko nešto nije dostavljeno prema ovim smernicama. Na kraju izjava da ne potpadate ni pod jednu od kategorija kojima nije dozvoljeno učešće u programu. To je izjava koju pravite, znači u slobodnoj formi u Wordu, gde praktično samo da napišete bukvalno ovu rečenicu da izjavljujete da ne potpadate ni pod jednu od tih kategorija. Opet ponavljam, to je reč o ovim kategorijama koje su navedene ovde u tački 5, ali u onom dokumentu smjernice za učešće u programu takođe imate po tačkom 1.5 navedene sve te kriterijume. Tu smo naravno za sva pitanja na koje ne odgovorimo danas ili koja budete imali nakon današnjeg dana, pišite nam putem ovog e-maila, u roku od 24 sata će vam neko odgovoriti na vaš mail i to je otprilike to. Otvaram sada prostor za pitanja. U satnici smo, da kažemo, i dalje. Izvolite. Da li neko ima nekih pitanja možda? Nema pitanja koliko vidim. Daćemo još par minuta ako se neko... Izvolite. Dobro, mislim da je ovo slučajno uključen mikrofon, a ne namerno. Da li ima nekih pitanja? Otvaramo prostor, imamo znači još neki pola sata za pitanja, ali ukoliko ne bude bilo pitanja, prosto ćemo završiti ranije, tako da... Nema pitanja, dobro.
Ono što još mogu, evo, dok eventualno ukoliko se neko još ohrabri, dok čekamo malo da postavi neko pitanje, ono što bih još skrenula pažnju, dakle, probajte prilikom popunjavanja upitnika da se držite onog ograničenog broja reči, otprilike oko 100 reči, da budete što konkretniji, da što konkretnije odgovarate na pitanja, da kvantifikujete gdje budete mogli, znači koji broj konkretno zaposlenih u pitanju i sve te rezultate koje možete da prikažete u brojevima, zato što prosto da bi imali što konkretnije podatke, što bolje mogli da ocenimo preduzeća. Eto, to je neka ovako smjernica iz dosadašnjih programa i popunjavanja. Ukoliko, da kažemo, prekoračite mnogo taj broj reči od preko 100 reči, to može da imate svuda, da kažem, napomenuto kod svakog pitanja, nije prosto korektno prema drugima koji su se pridržavali tog dela, nećemo vas eliminisati, ali eto, prosto članovi žirija obično ostave neki negativan komentar ukoliko se prekorači mnogo taj broj reči i karaktera koji je zadat. To sam htjela isto ovako da vam napomenem. Da li ima još nekih pitanja? To jest, da li ima uopšte nekih pitanja, ja ovako pričam. Dok se neko ne odvaži ili da malo još vremena ukoliko neko razmisli. Ako nema, onda to znači da smo samo sve dobro predstavili, i da je sve jasno. Nenade, ili imaš ti nešto još da dodati? Izvolite. U se kaže sve nije jasno. Sve je jasno, dobro, hvala. To znači da smo dobro obavili posao i predstavili. Hvala. Imam ja jedno pitanje ako može. Ivana. Izvolite. Miroljube. Zdravo, izvoli. Pozdrav iz Šapca. Čujemo se. Ja čujem, ne znam, ili vi čujete mene? Čujemo se. Odlično. Pa ništa, htio sam samo da vidimo oko ovih kriterijima, da li organizacija koja aplicira mora da ima aktivnosti u tim mestima ili da bude registrovana na tim opštinama? Da bude registrovani, ajde da kažemo, bude registrovani da posluje po mogućstvu, zato što sad kao morali bi da imamo više informacije što znači posluje, zato što je, dakle, negde je cilj da dođemo do kompanija koje zapošljavaju osobe iz tih područja i angažuju dobavljače iz tih područja i tako dalje. Tako da sad verovatno da postoje neke situacije da je firma registrovana negde drugde, ali da im je, na primer, pogon za proizvodnju i tako dalje na drugom mestu, pa da onda, ali prosto morali bi nekako, ukoliko, moja sugestija bi bila, ukoliko niste registrovani u toj opštini, pa je čista situacija, da nas svakako kontaktirate, da nam pošaljete neko obrazloženje, da ste registrovani tu i tu, ali da vam se pogon za proizvodnju ili, ne znam, kancelarije ili kako već nalaze u opštini koja jeste obuhvaćena programom, da je koji procenat zaposlenih dolazi iz tih, da dobavljači su iz tih opština, znači moramo imati, da kažemo, neki cilj je da podržimo te opštine, dakle, a ne da preduzeće samo prodaje tu ili, mislim, prosto morali bismo da imamo više informacija. Eto. U redu. Hvala najlepše. Hvala vama na pitanju. Da li imamo još neko pitanje možda? Pa dobro, ukoliko nemamo pitanja, hvala vam, onda smo bili, da kažemo, brzi i efikasni. Verujem da u zadnje godinu dana ste svi bili na dosta ovih nekih online i događaja i tako dalje. Sad smo se malo odmorili tokom praznika. Još neka informacija s naše strane za preduzeća koje budu odabrana, da ćemo naravno sve aktivnosti koje budu bile, a koje su planirane da budu kao javni događaj, organizovati u skladu sa preporučenim merama vlade u tom trenutku, znači vezano za prevenciju COVID-a. Nadamo se svi da dok dođemo do tih aktivnosti da ćemo moći da se fizički okupljamo i sve, zato što je prosto mnogo bolji taj rad uživo nego ovaj rad online. Tako da svakako dobijećete informacije na vrijeme.
Ja bih da se zahvalim u ime i Smart kolektiva i Proaktiva i putem ime preduzetništva i programa Norveška za vas na učešću na infosesiji, na interesovanju još jednom. Svi učesnici će dobiti paket materijala, smernice za slučaj da ih niste preuzeli sa našeg sajta, ovu PowerPoint prezentaciju koja u principu sadrži sve iste informacije kao i dokument smernice, ali ćemo vam svejedno poslati. I naravno tu smo za sva dodatna pitanja, imate ovaj kontakt office@smartcollective.org, ukoliko vam je lakše, jednostavnije i znate Nenada i tim Proaktiva, možete njih direktno da kontaktirate, svakako tu smo za svu podršku i pomoć oko apliciranja. Konkurs je otvoren dakle do 31. do 12 časova, nakon toga neće biti moguće, zatvorit će se automatski prijave, tako da eto, opet zbog drugih preduzeća gledajte da ispoštujete taj rok, zato što prosto nije korektno prema drugima da nekoga pustimo ko je poslao van rok. Tako da, eto, to je to što se tiče nas. Hvala još jednom svima i čujemo se ako bude pitanja, tu smo. Hvala, prijetno. Doviđenja, svako dobro.